Meteorolozi kažu da će tokom večeri i noći doći do prestanka padavina i razvedravanja. Sutra na severu Srbije pretežno sunčano, u ostalim predelima pre podne umereno do potpuno oblačno sa slabom kišom, a na planinama iznad 1800 metara tokom jutra sa susnežicom i snegom. Posle podne i uveče prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Duvaće umeren na istoku i jugoistoku jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 12 stepeni, maksimalna dnevna od 15 na jugu do 20 stepeni na severu zemlje. Narednih dana jutra sveža i vedra, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Samo se u nedelju pre podne na jugu i jugoistoku očekuje umereno oblačno vreme. Maksimalna temperatura narednih dana preko 20 stepeni Celzijusa, a utorak i sredu ponegde i do 25 stepeni Celzijusa. Očekuje se i poboljšanje biometeorološke situacije, koje će doprineti smanjenju uobičajenih tegoba kod hroničnih bolesnika. Izvestan oprez se savjetuje astmatičarima, naročito u prepodnevnim satima. Od meteoropatskih reakcija mogući su problemi sa snom i glavobolje. Prognostičari najavljuju i miholjsko leto u oktobru. U većem delu Srbije naredni mesec biće prosečno topao i prosečno suv. Srednja minimalna i maksimalna temperatura vazduha u oktobru imaće vrednosti u granicama višegodišnjeg proseka.